Ružica Anđelković i Milovan Đukić, meštani Glavice, više ne strepe od jakih kiša i bujičnih voda koje su im donedavno nanosile velike štete. Juče je završeno čišćenje i produbljivanje kanala koje je svojevremeno prokopan upravo da bi kanalisao bujične vode i sprečio plavljenje kuće i dvorišta. Zadnjih godina zbog zatrpavanja tog kanala šutom on je postao sve neprohodniji da bi u martu ove godine Đukić i Anđelkovićka bili poplavljeni. Obratili su se opštinskoj inspekciji i ova je naložila čišćenje i produbljivanje kanala. Inspekcija je dolazila konstantno u činjenično stanje i naložila rešenjem mesnoj zajednici da taj kanal reguliše. Mesna zajednica je uputila jedan zahtev ekofondu sa namerom da nam ovaj ekofond pomogne. Pored ovog kanala urađena je još jedan kanal na putu fabrika stakla Glavica u dužini nekih 150 metara i još nekoliko propusta u dužini 25 metara. Sada Ružica Anđelković i Milovan Đukić očekuju da su potpuno zaštićeni od poplava. Polje mnogo, nije malo. Mnogo dobro. Ja sam išla do gore, baš stvarno lepo rade ljudi. Ja kad sam došla tu na, mislim, kuću da pravim, pa 40, pa možda i 50, pa kako sam ovde. Ali bili su šanci iskopani, lepo, sve bilo. Pa šta se desilo pa posle? Pa neće niko, zarunilo se sam. Evo ovaj čuva ovce svaki dan tu, neka zarunjuje se s ove ovce i šta mogu da radim? A ja se nadam, ali ne da se nadam, nego stvarno kako sam sad vidio ovo što rade, znači da rade odlično. E sad ti kanali treba da se održavaju redovno i onda neće da imamo nikakvih problema. Znači, ni ranije nismo imali problema, jer smo mi nas 4-5 ovde domaćinstva obdržavali taj kanal. Znači, vodili smo računa o njemu i sve, međutim, sad uve zadnje nekoliko godine nismo mogli mi, jer se nama ne dozvoljava da čistimo pored novo naseljenih stanovnika. I onda, eto, morali smo da pretrpimo ovog proleća malo te poplave. Ono što je jako važno u narednom periodu jeste održavanje kanala. Tu ne treba mnogo, da kažem, muka oko tog kanala. Jednostavno da se ne baca smeće i taj kanal će da bude uvek u funkciji. To znači, mesna zajednica bi trebala, ne samo bi trebala, no i obavezna je da održava ta mesta koja su kritična po pitanju mestana. Do čišćenja kanala nije došlo baš lako jer je najpre trebalo proveriti kome zemljište na kome se on nalazi pripada, a pretendenata na njega je bilo više. Kada je to definitivno razjašnjeno, zaočekivati je da oni koji su ga do sada punili šutom, to više neće moći nekažnjeno da rade.